pitali apsolutno sve. Da Bog da ja poginu, svi mi umrlo u porodicu. Ne, nego ja to me postavljam, to sam da Bog da ja poginu. Matora! Ma kap, šta? Šta si radio sa kapuljačom? Kaže da si plakao. Jel sam plakao, Ivana? Jel si sedao u štalu sa kapuljačom? Jel si popio bromazepam? Bromazepam sam popio, nisam plakao. Stvarno si popio za smirenje. Jesam. Ja sam mislio da plakao sa kapuljačom u štali. Gubi smisao, moje takmičenje ovdje! Nema tako ljudi, to je gest prema njoj, borite kurata publika! Ja znam kako stvar funkcionišu, Matora! To sam mu ja rekla! Sula, nemoj... Ja sam taj normalno! Nema to veze prema njoj, ja znam kako se glasa ovdje! Ali nije mi normalno da posle toliko godina mi se ovdje borimo da se odluže vremena! Ja se borim! Ja se borim! Pa onda se duže vremena, gdje ti? Neću da dozvolim da neki šljam bude prije mene! Jesi prošle godine bio na anketama! Nisam se borio! Isto ti se borio! I ne bi mi ušao i u super finale, da je bilo cara! Čekaj da ti kažem nešto! To ti je živa istina! Ma kogod, hoću ja da budem ja najbolji! A onda se duži vremenski period srudi tako! 5 godina! 5 godina se trudi! E, nisi 5 godina, džentlmen je! Sad nisi 5 godina! 5 godina sam u realitiju! Dobro, nisi sve vreme takav, Zola! Jebi ga, druže, ako neko ne može cijeniti 3 sata kad ja napravim ono... Ma bitno ti je da ona cijeni! Ma ona to ne cijeni! On kaže, to me ne zanima! Nema to veze s našom, to gubi smisao u mojoj glavi, neke druge stvari. 4. mjesto ti je malo! Ma ko nabijem na kurac 4. mjesto. Na malom je u realitiju da budem 4. mjesto. Nabijem na kurac 4. mjesto. Pa onda neke stvari imaju smisla za koje te ljudi optužuju. Imaju. Jeste, tako je. Da. Mogu da kažem imaju pravo da žiža nam je opet. Ako ona to ceni, šta te briga? Nema to veze s njom i sa mnom. Nema to veze s njom i sa mnom. Ima. Kapiraš? Pa nema veze. Ona je prva, njoj je bilo teško što nisam izabran za 1. mjesto. I treba da joj bude teško. A prije to kad si ti rekla, aplaudirala je. Zato što sam mislila da je sprednja peca! Evo, mislila da je sprnja. Da! Kad ona kaže... Da, kunem se! Koja je sujetna i ljubomorna na mene, kad ona to kaže... A ja sujetna i ljubomorna na tebi ili ti na mene i ti se takmičeš sa mnom? Ženo, ti nisi bila u ovom takmičenju, ti... Ne, nego ti takmičeš u odnosu, ja sam presrećna. Ali ja sam presrećna. Za šta si presrećna? Za 5000, za čestitku koju sam ti rekao da napraviš 3 puta, koju sam napravio. Fenomenalno, za 5000 dinara i za ružu. Koja žena ne bi bila najnesrećnija? Jel neka bolje? A mene si radio to za mene, ne za gledalce. Jel neko je bolje priređen? Sad mogu da pomislim ono što sam pričala danas ceo dan. Možeš pomisliti, misli to, nego gubi smisa u mojoj glavi neke druge stvari o kojima ti i ja nismo ni pričali. Nije, ja razumem da te povredio. A ti nisi rekla uopšte, a i nemoj ni govoriti, bolje da ne govoriš. Jel si bio u štalu sa kapuljačom? Šta si? Gde si bio do sada? Što pričaš da sam plakao, čuči? Gde si bio do sada? Ja sam mislila da plačeš, kunem ti se. Ti nisi normalna, zašto da plače? Nego mi gubi smisao neke druge stvari o kojima ja, koje sam sebi u svoju glavu zacrtao. Zacrtao da bude 1. mjesto, da bude... Sada ne kažem koji mi je 3. prioritet. Glupo je, sada pričam o tom. I to se meni trenutno poremetilo i to je to, jednostavno ja sam takav lik. Ja kad nešto kažem da mislim da ne, ja mislim da treba da budem na 1. mjesto u ovoj anketi. Bez bilo kakve skromnosti. Zato što mogu da navedem 10 stvari koje sam uradio, koje nijedan muškarac nije uradio u ovih 7 dana. Jer se to računa u 7 dana. Pa na osnovu čega ja pretpostavljam da... Nemoj sam da sad ne govorim i da ne pričam, ali sam samim tim stekao utisak i sigurno je tako da su gledao s mnogo promijenu mišljenje o meni, imaju pravo zbog čega, što imam ja pravo da se osjećam ovako. To nema veze sa mnom i s njom. I što mi će, pa šta mi ćeš? Mi se da kupiš luma s parama, kapiraš? Dobro, okej, ne pisa. Kada ja zavolim kuras, mogu. Koje ćemo zajedno da potrošimo na ruletu ili u kupovini? Kapira ona. Kapira, možda izbada to. Ej, razumem, ali ovo se bolje pomisle da treba bude nagrađen i da gledaoci vide promjenu što je sigurno da vide. Ali gledaoci, vidi. Meni je jasno da je taj gest i dalje u mom mozgu i u njenom treba biti najbolji. Najlepši na svijetu. I najljepši, naravno. Ali čim gledalci, taj gest nisu na glas, na gradni kao number one. Meni je jasno kako ja napolju, razumiješ? Na silu na umetanje čestitke. Vidio su foliranje, vidio su na silu. Danji, milici, gledanje u kameru. Imaju pravo da vide svakam čast, ali ja nisam za tu priču. Ja sad ne mogu vam pričam u njime, ali to je 4. mjesto nije malo toga si svesno. Meni drugo, kunijem ti se isto bi odreagovao da si mi rekla drugo. Evo, kunijem ti se u bosu svoju, isto bi odreagovao da si mi rekla drugo. Okej, hvala ti, Zola. Zvezdane, ajde, ništa, okej, naravno, pa ja razumem sve. Da se mnogo gotivi, poštujem i sve. Ja sve razumem. Ništa nisam rekao loše, ne daj Bože, proti bilo koga. Samo od sad di gledalac koji glasa za mene, njima sam rekao i to je to. Hvala, Zola. A na koga ludiraš? Zvezdane. Koga ludiram? Okej, ljudi, dosta. Ti si 3. mjesto. Ljudi, završili smo tu priču, molim vas. Znači, možda da ti imaš glavu? Kako? Dobro. 3. mjesto. Dobro. Jel si sređan ili tužan? Ne,
Neću ovako, ko Zola ću sada početi. Juj, dobro, da, mene iznenadio, ali... Ne, mislio sam da ću da budem i bolje neko mesto, iskreno. Aha, da ćeš biti izglasan kao prvo ili drugo. Da, kao prvo ili drugo, pa da. Pa i ja sam isto. Negativna anketa. Nego što mi sad, Ivan me smorio to što je rekao, ali onda sad, šta znam, bolje da sam bio i četvrti ili prvi. A što nisi, na primjer, osmislio nešto? Sad ja lupam. Nisam bi nešto bio ovaj... Nisi bio kreativan, nisi. Nisam uopšte, apsolutno. Pored toga samo... Kako si bio kreativan? Pored toga samo što nisam i iz ovih nekih situacija, naravno, ne mogu očekujem nešto. Da. Mada sam očekivao bolje mesto u ovoj negativnoj. Ti si svesna da su mnogi oči uprte u tebe upravo i da upravo si zbog toga možda treće mesto i zbog toga se našla na ovoj anketi jer ljudi od tebe i od vas koji definitivno ovde imate ljubavne veze sa velikim težinama, onda oni očekuju od vas. Da, da. Upravo tako nešto. Da, stvarno nije mi nešto... Iznenađenje nekog gesta. Nije mi glava baš... Ja verujem da 90% tih žena što su glasile bilo ko da bude i drugi prvi pre bi bile sa Zvezdanom, nego se ljutiš Peco nego sa Pecom. Daj, brate, ti... Pa jebi ga, žene više vole ovakve. Sve o svemu nisam bio uopšte, glava mi nije bila uopšte za to, a kaži ti... Tiho! Ivane, prestani! Ivane, prestani stvarno. Nisam stvarno bio kreativan, nisam se potrudio i, ono, šta znam, nije mi bila glava koncentrisana na nešto tako i kažete, čudi me da nisam bio drugi ili prvi, s obzirom, ako uzmemo šta sam radio ove nedelje. Iskreno. Očekivala sam da ćeš biti malo pečljiviji s obzirom da celo veče vas nismo čuli. Što kao, kako je lepo slušati tuđe probleme. Pa, imam i ja pauzu jednu. Dobro, ali vas dvoje lepo funkcionišete. Ne, je, nema veze sa tim. Niste imali nekih problema, kako ja znam. Šta da vas pitam? Ne, ja kažem... Hvala Bogu. Pa je li tako? Ja kažem, Ivana, hvala Bogu da odmorimo, ćuti, bolje da ćutimo i da sjedimo. Ali uvijek je sve do vas. Naravno. Zato ja kažem, u našoj, mislim, u njegovoj situaciji, ja sad da izuzmem sebe. Ja ne znam, iskreno, okej, ne kaže. Možda bi neki drugi muškarac malo više se posvetio taj dan ili nešto. Ali iskreno, imamo toliko problema da više kreativnost ni ne razmišlja o tome od previše problema koje su nas trenutno zadesili, takva je situacija. Ali da je pažljiv, posvećen i meni, i Matoru, i svi ljudima koji su mu bliski, ne bi to sad žene 8. mart, ali i muško-ženski, svima je posvećen i to je stvarno tako. On je za mene najbolji, najposvećeniji i zato je moj dečko. A što te sad učut koje govori studio? Da slučajno ne kažeš što ne treba pa da krenemo da vas... Da vam posla, da vas komentarišemo sad. Ali sasvim okej, prosto zbog onih događaja koji su bili da je nova anketa i to je to. Dođi, Anđela, pošto to ono čut koje ja ću popričam s tobom. Ajmo, Ivana, ti i ja. Ajde. Ne daj mi. Tako je. Kako se slažete? Kako se slažemo? Da. Ko slagalice. Lepo se slažete, stvarno. I niste imali nekih problema. Neću da nas urekne, lepo se slažemo. Tu i tamo mi imamo neke naše razgovore, ali se sve to svodi na neki miran i staložen razgovor. Nema nekih većih frka, da kažem hvala Bogu. Uvijek kažem, samo da ostane ovako. I što manje smo tema, meni je to bolje. Jer svaka emisija mi je stres. Ja pred svaku emisiju kažem samo da prođeš ova emisija. Hvala Bogu, noćas to nisam rekla. Vidjela sam kojim tokom ide. Znači da mi nismo imali neke probleme i skandale da bi bili ovdje. Noćas podignuti i to je jako dobro. Jer misliš da je najgore prošlo ili da tek dolazi? Ma ne znam, Ivan. U ovoj situaciji u kojoj se mi nalazimo svaki dan mogu da kažem da mi je najbolji dan, a sutra mi se desi najgori, nažalost. Prosto iz dana u dan se menja situacija. Eto, onu noć na pitanje novinara iz sata u sat se promijenila. Da. Nažalost, takva je situacija i nije baš prijatno mi ni da komentarićem. Ne znam šta bih rekla, jer ja ti sad kažem, sad možda bude ovako za sat vremena ili pola sata drugačije. Ali nadam se samo da ćemo mi osjeti ovako mirnom odnosu. Iskreno, meni je ovako najbolje. Nisu mi bitne te ankete gdje se ko nalazi i na to se ne... Mislim, ne palim se. Znaš da sam dobila i ovaj i onaj epitet i on isto. Ali ja isto volim kad kažu da je najgore taj zadatak odradio, da kažem za mene da je najbolje, jer prosto to je moj dečko i uvijek mi je najbolje. Ana mi rekla da ima neki komentar jer je prema njoj kao prema prijateljici jako dobar. Obećao je jutros razgovor pa da vidimo o čemu će se tu, tačnije sutra ujutru, da. To je sad Ana, zvoli. Hvala ti, Anđela. Hvala, Ivana. Trećeg negativnog mesta stojim iza toga. To je presudio odnos sa Anom. U to ne zalazimo, ali on je stvarno prema meni. Ok, vidim da i prema Anđeli sve bolji i bolji. Juče je čak otišao u onaj njen pun kofer šminke gde ni ja ne mogu da se snađem kao žena da nađe olovku nijanse koje treba za usta da ju odnese. Tako da mislim da im bolje odnos ide se na bolje i bolje. Ana, što ideš nazad? Šta više da ti kažem? Pa dobro, možda hoću da te pitam još nešto. Naprimjer, da mi prokomentarišeš drugo mesto. Drugo? Da. Pa ja bih pre prvo, ako može.
A šta misliš, ko je drugo mesto? Pa, ako si mene podigla, Bilal. Mm-hmm. Šta misliš, zašto? Bilal je drugo mesto kao momak koji nije baš tako se lepo pokazao. Stvarno sam očekivala prvo. Jel da? Da. Ajde mi, nebito ljudi, drugo prvo mesto, to je sve tu, vi niste svesni. Dobro, da. Pa, prvenstveno... Da. Prvenstveno zbog svih njegovih postupaka ovde, a i postupka kad je to izašao, kad je rekao da u kući nema žena. Koji? Dovoljno, dovoljno da bude prvi. Zašto si prekinula opet komunikaciju s njim, barem ti tako kažeš? Nisam opet prekinula, sam je pre, kad si me pitala, pre 3 dana. Pa prekinula, pa je obnovila, pa prekinula, pa sad pa što si je poslednji put? Prekinuli smo je pre 5-6 dana i to je to. I samo smo imali tu komunikaciju sinoć kad sam je objasnila kako stoje stvari, da mene ne zanima šta će on da radi, da može da bude s kim hoće, ja nemam ništa sa tim. Samo odnos sa njom i to je to. Moj i njen, znači on je tu nebitan, apsolutno. I to je to. Nemam potrebu, nemam razloga da imam bilo kakvu komunikaciju više sa njim. To je to. Dosta sam se usrala u odnosu sa njim. To je, on se, ali sam ja to dozvolila, tu sam ja kriva, nije on. Ali ne moram više to da dozvoljavam. Dobro, tvoj izbor. Hvala ti, Ana, mili se. Hvala. Ajde na noge lagane. Dobro jutro, Ivana. Da. Ne mogu da se... Pa, slažem se, što se... Prema tebi nije ispao, gentleman, sigurno. Pa nije, i kada je bilo to biranje za 8. mart, on je izašao iz sobe onako... arogantan je bio, rekao da ovdje ne postoji ni jedna žena u kući. Nije to što nije izdvojio mene, već nije izdvojio to starije žene prema kojima kaže da ima poštovanja. Ja sam mislila da ga vrati malo na pravi put posle Maje, ali očigledno on je još više poludeo. Tako...